Escapist, rimski gameplay. Danas ćemo igrati ovu stravu igricu koja se zove Escapist. Besplatna, imate na Steamu. U njoj treba da pobjegnete iz zatvora, tako da to je to. Jako je zanimljiva igrica i ne možete brzo pobjegneti, imate oko... Treba će vam dugo vremena, tako da krenemo. Sad treba se budimo. U stvari, evo pa vidite koje su sve kontrole i to. Tako, mogli ste pauzirati da vidite. Morate isto praviti ovako, vidite, morate pratiti strelici i to, ali nemojte svaki put pošto pokušavate pobegnuti. Imate fore da, na primjer, zid polomite i odete, znate, idete tako, ali to možete samo preko noći, pošto onaj može vas vidjeti da vas puca snajperom. Da, malo je previše, ali je bilo. Onda možete kopati rupu i da krećete na drugu stranu i svašta ima. I ključeve da nađete i izađete. Tako da. Ajde. Evo sad idemo na drugi. Tako moram požurim. Idem da uzmem neke stvari da mogu pobegnem. Treba će mi ove... Tako. A onda ovdje uđete u profile i imate da stavite kao oružje. Evo ovako, uzmemo. Izlazi. O, dobro, a ne, ipak smo je vidjeli. Vidite ovdje što vam piše ovako 8 kao 7, to je prvi njegove glave od policajca. Tu vam je koliko ste sumnjivi i to, tako da. Ok, sad jedemo. Zabavna igrica, mnogo, tako da. Sad ću morati se spremiti. Ima da iskopam taj zid, bože iskopam zid da ga polomim, da treba idem. Ok, sad imamo ovako slobodno vrijeme. Ovako. I ovako. Pošto će noćima to da zaključaju, ne možete prođite, a fora želite ovdje da pobegate, vidite. Sada vidite, ovako kada se zaključuje mogu da provalim i da izađem i onda isto mogu provalim. Tako da. Ovdje imamo ovaj posao. Bože posao. Da, mislim imamo i posao, posao se radi. A sad ćemo da vežemo. Vežbati tako što Q i E ovako brzo stiskate, tako da. Ovo mi daje snagu, mislim nije snaga nego život, znači. Tako da, možete ubijete pandure. Ok, idemo ovako. Sada ne mogu, imam samo 16 života. Treba nam otprilike 30 da bi nije dobro postaviti. Još imam glasno života. Tako. Ono oružje mi nemate. Mislim imate onako slaba neka glupost i to. Ili možete napraviti neka dobro, tako da. Ajde. Još. Inače vidite energije. Ok, čekamo. Kad se jede, najbrže se kad se jede dobije energija, tako da. Uzet ćemo, uzmi, sedi. Evo vidite kako mi energija ide brzo dole. Sad će posao i sve dobijate pare, možete i da se ovako drugima možete da bijete ove druge ovako likove i da kupujete nešto njih. Mada mislim ne možete George. Ajde. Dobijate inače ovdje ovako besplatan posao na početku. Da perete veš. Ok. Uzimamo se ovdje. I sad sve stavljamo ovdje. 1, 2, tako. Onda uzmete, stavite ovdje. 1, 3, 4. Ajde. 1, 2.
na 4%, tako da će da... Što smo radili? Onaj, provalio me. Prebio me. Dobro, barem smo radili da... Ovo kako zove zadatak, tako da. Dobili smo pare. Sad ćemo da idem kupimo nešto od ovih. Ne mogu sada dok smo u poslu. Ovaj ne prodaje ništa. Da, inače, evo ovaj prodaje, vidite kad ima gore to. Da vidim. Šta ima? Crafting notes, to je dobro. Screwdriver, to će mi trebati. Idem još da radim, možda uzmem još para, ko zna. Pokušat ću da ubijem po cesti, tako da. Ajde. Još malo pa ćemo moći da ubijemo. Čak je sve brzo.